Šta snaš? Buras, crno-bijela slika. Molim. Znam ko je, brate. On je sam lik, ne može nam ništa, brate. Ko tva ne sluša ovakvu muziku, da? Kuću upaja na svetlo ipak. Ede, kize, igrici. Buras, nema tamo neko. Buras, nema tamo neko. Dođi, dođi vi na kameri. Dođi vi na kameri. Dvojica nas je gleda, stoj sam. Čemo prići? To je tamo prilazim, idiote. Brzi smo, realno. Nije nas kontao, nije nas kontao. Nije nas kontao, 100% čeka za nas. Pozio ti ispričao šta je to? Šta je bilo? Šta je problem? Ajde, šta je dvojna sve iskreno? Ajde dođi vam! Ko je to? Šta napred? Šta napred? Krkonđlo otišlo? Otišlo krkonđlo? Znaš te najgore, brate, ajmo kuće. A kakva kuća, bre? Kako su ovaj uputstva? Joj, sušti kao negde. Snimi ovo, brate. Šta je? Na moj mobilni, burac. Otkud mu tvoj broj? Ja sam uvek korak ispred vas, Nokia. Buras, a igram igricu sa mnom. Ako pravili, ako pratiš pravile igre, završit ćeš. Da, završit ćeš. Ovaj lik će da nas drnda, da se igra s našom glavom. Završimo ovu igru, završili smo, brate, s ovim zaubek. Šta će gledati, ja ću mi završiti ovu igru? Aj sad idemo na ovu autobusku. Onu muziku, stane crkve na zvanje. I ovako. Prije smo mi imali igrovanje, to znaš. Dobro. Jedna od naših omljenih igrica je bila Titan Quest. Ali nikoli nismo uspjeli da je namislimo da instaliramo. Meni je to bila omljena igrica i ja sam instalirao 200 puta. Ja si zapamtio. A ja obično, znaš, ne pamtim nikakve brojeve, ne znam ni moj broj telefona. I ja sam toliko puta instalirao igricu da sam naučio napomenu CD key. Znači to je nek ključ koji odključava igricu. Čim nešto zeznaš, instaliraš se iz početka i naučio sam napomet. I fore, meni se to toliko usjedila ta cifra brojka i meni to bio mail. A meni to bio mail, buraz. Ti bi je to bio mail? Da, 99-99-27-40-29. To mi bio mail na Gmailu, a tu tipa imao sam 13-12 godina, znači to ono, već dobrih 10 godina mi nije to mail. Znaš što je meni iskripovalo? Ja sam bukvalno jednom u životu imao noćnu moru, samo jednom imao noćnu moru. Kako, brate, jednom, ja svaki treći dan imam. Ne, ja sanjam ništa loše. Išli smo na koncert s roditeljima, Sakim i Skinović, a to sa svima, na koncert Zdravka Čulića, nije nikakve veze. I onda smo došli na koncert, tamo su bili neki moji drugari koji su imali karate nastup, opet nema smisla. Da, brate, na koncert Zdravka Čulića, karate nastup, da. Brate, gde si ti? I nebitno, i vraćamo se kao s koncerta, idemo na parking do kola, isto nema nikog smisla, i prilazi nam neki crnac, mali crnac. I dođe, i kao ja vidim budućnost, da li želite da saznate ko će od vas prvi da umre? Nigde veze. I najgore od svega, moja kjeva koja ne veruje ni u šta, nikakve vrađbne gluposti. Poverovala. Ne, ona prva kaže, oću. Nigde veze opet. Slušao. I mi kao uđem u neku prostoriju, sedam za neki veliki sto. I on kao zatvori oči, uzme papir i krene da piše na oči, preježio sam se. Krene da piše na papir. I piše nešto. Šta kaže kod umrla? Piše nešto. Ništa nije rekao. Sad smo seli i piše nešto. Je. Ja kao da ustanem da... Nije. Znaš, ako se ne ježe u svom od ove priče. I on kao lika. Ja ustanem da vidim šta piše. I ja čitam. 99E9A27140. I
krene mi trne telo i da povraćam, a povraćam neko kao u Eminemovom filmu. Mislim da je Just Lose It pesma, ono kako u WC povraćam, neko kao iz cijela da povraćam. Znam, da. I tako krene povraćeno, kao da imaš da glavno povraćam svuda i ne mogu da se probudim, shvatio sam da sanjam i ne mogu da se probudim, a trne mi telo u snu, a ja zaspo na obe ruke. Ako sam zaspo, pricao sam stomak, me je bilo muka, tijelo mi se istrpalo i ja sam to sanjao. To je jedini put u životu da sam ja imao košmar i ta šifra je bila. I šta ti sad, ti nisi normalno, šta ti sanjaš prvo i šta ti misliš sad, šta ćeš, zašto je ta šifra tu? Ja, mi da krenemo dalje, gdje nam je ovaj kreten rekao video. Ajde. Znači, meni više ništa nije jasno. A šta ti vidiš iz cijele te situacije sad što ti meni to ispričaš ti video? Kako meni to nije može jasno. To da zna? Meni ovo ne može da bude jasan dokaz. Drag. Šta to znači uopšte, ajde? Moja jedina noćna mora i ključ od igrice, brate. Ajde. I karakondžula. Maska, brate. Ajmo posred puta, Buraz. Brate, kakav znak. Znaš, ježi, Buraz, ovo što ti sve ispričao. Meni kao da je hladno, brate, nije mi hladno, sam si ježim. Viš da gledam ko nema. Ajde samo da odigramo ovu igru da završimo. Brate, gde smo i kad smo ih započeli? Svi će meni ovo tako jezivo, neće da ne moš gore. Silos. Juj, znaš sam zamislio da će biti na silos, onaj veliki znak. Gledaj koliki silos, brate. Mesečina. Ali ovo strašno, brate. Uraz, ja mislim da će biti još jedan karakonžel koja će vam pokazat kuda idem. Misliš? 100%. Čuo sam nešto, majke. Čujem nešto. Prokleti vetar, aj sam brzo malo. Dođi vam, nemoj da hvataš tamo. Buraz, aj se kvama će tu biti nešto desno na ovom stubu. To je jedno što ima smisla. Jeste neko iza stuba? Neko jebe... Vidimo te, brate. Midis. Aaaa, jel ustao? Šta hoćeš? Jel to isto karakonđu? A ne može biti isto, brate, prošao je pored nas. Šta hoćeš? A joj, šta ide? Gde ćeš? Ajde stignem, ajde stignem. Ajde stignem da vidim gde će da beži, ajde vidim gde će da beži. Gde bežiš, a? Ulica. Ulica. Ne di ko toga, brate. Ne di sićo, bre. Beži budala, jedna. Možete nam izađe ovdje, evo pusti ga, ajde. Ajde imamo brate da imam šta. Ajde pusti ga sad, vidi. Ne mogu brate, toliko sam znatežen, znam da neće da stubje lik. Šta da nam se kutirim u glavu? Ajde. Ajde, ali strašno me. Nemoj kršati, nećemo više! Nemoj! Brže, ja nije šliki, pomoći mi! Dobre, odustaje. Šta je bilo, ajde dođi vam, ajako smiješ, ajde dođi još jednom. Ajde dođi! Šta bežiš? Šta je bilo? Bojiš se, a? Nisam trebao da udarim u glavu, a? Ajde mi se smiješ. Ajde ne provociramo više. Ovo je prvi. Aaaa! Vidi ga ide preko pruge. Decet! Čekaj da ga zoomiram. Brate, gde on ide? Ide preko pruge, brate. Gde ide? Buraz, imam ideju. Aj, krišom ga pratimo. Ja ne vidim ga, nestao je lik, brate. Leži ga nijem više. Šta mu to neka na vlakuša? Šta ko je to neka na vlakuša? Što mi nisi pomogao, što si pobjegao bez mene? Ajde beži bre, pa nisam pobjegao nego ti me nisi stigao, ajde. Buraz, ako bežimo, samo 3 koraka smiješ biti ispred mene, ne smiješ 10. A što ti ne budeš 3 koraka ispred mene, onda ćemo brže trčati, komentaš? Povraćaj mi se. Šta se sad skoro? Ne znam, sad više, sad već pršnjavam. Šta je ovdje čuo? Drvo, brate. Jel jesno? Jel neko iza drveta? Sićo. Crkla sjelica. Nemoj zasjeti. Okej, stojiš iza drveta, vidimo te. Propala ti fora. Aj se zatečemo u drvo. Ja stoji? A nije, to je samo... To je samo drvo. Ovo je bilo samo drvo. Znaš šta je najgore od svega? Što smo mi ovim putem već prošli.
I nikoga nije bilo. Idemo kući, bukvalno. Kao niko da su nas čuli. Shvataš? Ja sam bojem iskreno neko sleđe da nas ne grune. Sve tri karakonđe što smo do sada vidjeli, ni jedna nije bila ista, nije bila ista osoba 100%. To ti kažem, delam iskreno ovom facu. Što sam jedna letao na nju. Taj je bio mnogo viši širi, brate. Taj, tamo gdje smo jeli oni burek u srnicu, svojim buba švabama i više ima. Pa, mi smo ispali mudanje, jesi vidio? Aj, drndamo sve korakonđle. Ajmo. Jel hoćeš? Aj. To je bukvalno next uži. Level horora. Ajde, idemo, daj. Brate, ovo se baš čuje. Znam šta bude sad u pepelu nešto. Ako je sad nešto u pepelu, to znači da se neko posmatrao prvi put. Nema ništa dobro. Jesi ti usro? Pa vrati, nerviraš mi sad, vidiš da sam blenem kod tele u šarme, vrati. Buraz, mi smo koristili reč karakunđula. I to si ti početo pričaš. Da, zato što. Njemu je na kompjuteru pisao karakunđula, ovaj fajl. Na kompjuteru je pisao karakunđula. Jesi to ušao? Miljana nas čula. Ko će drugi Miljana čula, rekli smo karakonđala 6 puta pred Miljanom. Izvrnuo sam nogu, izmini. Je prezno se tačno. Rupa. Ja nervirano što ovo govno kinesko ne radi. Šta sad ja? Update. Update na sred puta u žedniku. Ja sam gladan, Sića, brate, da će nam ostaviti opet nešto, a? A sad bi jeo. Bez jebancije, sad bi jeo, ne bi razmišljao 2%. Bukvalno leševe da stavi preko bureka, sklonit ću taj leš pa ću ustiti da jedu. Evo još jedna. Ovo je još jedna. Ja sam uvek korak ispred vas. Ako je korak ispred nas, Sićo? Sićo? Šta je? Onda je on ovdje ispred nas. Nije. Fuck. Prankuje nas. Brate, ajne se odradio za ovaj korak. Gle se kad mu odgovorim, gle se kad mu odgovorim. My name Jeff. Imaš ti tu kredita, brate. Jeff! Ćuti, budalo, možda. Šta si vidio? Srku! Od drveta, senka. Kako se mi krećemo, tako se ona kreće. Isto senka, izvini, isto senka. Samo da ne idemo na deponiju. Znači, ako budem mišljen da je gotovo. Jao, i ona šuma iz deponije. Ajoj. Igronica odlična. Vidim neku paučinu, brate. Pa ja znam šifru za igricu. Znam se da moram da ukucam šifru da instaliram igricu. Ti čuješ tamo nešto? Brate. Snimat ću ja ipak i ti prvi. Šta si vidio? Kako je tu? Gde si vidio? Iza. Iz igronice. Iz igronice? Da. Ovo je gde smo grada. Ja sam vidio kovčega, brate. Ja sam vidio kovčega, kako nemaš. Gano ga. Iza. Gano ga beži. Šta je, buraz? Gde ćeš? Šta je, sad videli smo te. Šta je? Vidi, burazre. Ajde, moramo glupiti, bar je ovo po glavi. Bar jednom moram. Treći strajk. Šta je? Triki najbrži čovjek u Srbiji. Dobro, kliči na nas. Triki, dogovorili smo se tri koraka. Rekli smo tri koraka, si sve, znaš što se pobjegao. Mi luđemo unutra pa zatvorimo. Ajmo unutra. To je cilj, to je cilj. Ajoj. Uđi iza ključe. Uđi, zatvori. Ajde, naguramo 100 na vrata. Drži kameru. Dobar hint. Mi tu gasim. Ja sam nadam da nije copyright muzika. Oni su gas. Imate 5 minuta da presječete plavajuću žicu. Kako? Aktivirajte se smrtonosni gas i protisekuju žic. Ha ha ha. Zimite da vam kažem. Neka je igra počne. Uzeli nekoj za tvoje. Brat! Šta je, brat? Ne!
Žica. Zaključaj! Fičo, dođe ovo na žica, ej! Zaključaj, dođe! Šta hoćeš, bre? Gde? Vidi, zaključaj. Ne, imamo 5 minuta, znači nemoj se zajebavati. Fičo, ti život, gledaj ovo. Evo. Žica. Prvo da se sličim. Stuber Dux. Stuber Dux je ovo ključ unutra. Koju žicu da presečamo? Šta imamo? Prošle minut jedan već. Za pau. Brutalno. Ovo je za barikadine na burazi. Sića, treba da presećemo j*** žicu, brate moj. 100% skopovi. Ovo je žica. Vrena malo se manje. Nismo sekli žicu, šta se... E, ajde, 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 treba da sećemo ovo sranje, brate moj. Vidi, čekaj, čekaj, čekaj. Što se sećaš tu žicu? Pa ne znam, brate. Da, postoje neke logike ovde. Sve odavde ide dole. Brate, ja mislim da je crveno. Gle, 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 gle. Slušaj sad ovo. Ja ću osvetljim u kameru, ti odsjeti sve žice. Porežna žica, vrena vam se manje. Sjeti, sve, sjeti, sve. Sjeti. Jesi preseko sve? Čekaj. Jesi preseko? Ajde, ti reći! Dori, imaš 2 minuta, ajde brzo sjeti. Šta ti sjeti? Šta si mali? Pa normalno mi se mali. Čekaj. Šta ćemo naći? Ja treba da nađeš računar, imam, imam špirot i... Pa ne... E, ovo je, ovo je sićo! 9, 9, E, 9, A, A, 2, C, 7, 1, 4. Imaš minut. Nemoj po grešću. F, 0, 2, 9, D, 0, 0, 9. Ne! 9, 9, E, 9, A, A, 2, C, 7, 1, 4, 0, F, 0, 2, 9, D, 0, 0, 9. Kako nije, brat, aj, siće, izjem te ono... Ono, pokušaj, bilo koji od računara, nebitan je taj! 0, 0, 9. Kako brzo tamo, brzo tamo! D, 0, 0, 9. Nekon što je sve slovo, dobro. Eto, ne. Da, ne. Sad ne znam šta se... Ovo, bude izaš, neće izaći, ali... To je nije, nijemam šans za neko unutra. Buraz, prošlo je 5 minuta. Buraz, ja ću se ogušiti, on... Sićo! Sićo! Ti su šifra. Ti znaš ovo? Ne. No, nisu probali da ti dokažu. Da ima bolji, ali te lažu. Samo jedan tebi po volji. U Rimu, Koloseum, u Njujorku, Kip Slobode. Kada se tamo svi te putaju do njih vode. Sa svakog prozora, balkona ili ulice... Silos! U žedniku se vidi njegov... Silos! Silos! A šta je ovde? Njogis? Burek, burek, šifra je burek. Buraz, ovde šifra burek. Jeste. Tamo je silos? Ajmo sledeću šifru. Silos? C. Jeste. Ajde tamo. 1-2, Indianapolis, finale i snova. Grupica nepoznatih srpskih asova. Uspeh uvek nizali, u tome prepoznaje se... Triki na polju svome. Košarka, prvaci sveta. Košarka. To je to. Kucamo šifre, kucamo šifre, gle ovo. Nula, jeste, kucaj. Nula, e. 1, 2, 4, 5, 0. 2, 3, 4, 5, 0. Scrolluj ovo, scrolluj ovo dole. Scrolluj ovo dole. Pricni, pricni, možda pricni. Eto ga. Ala. A ja, bre. Ja da otvorim. Muzika. Aj, ju, brat. Ko je ovaj afro? Gasi, gasi, nemamo vremena, brat. Ruka, brate. Jesi snime ruku? Čekaj da snim. Gde je vezan? Kako je pobegao, brate? Kako je pobegao? Te gde je, gde je to? Znači da je ispod stola. Znači da je ispod stola, Buraz. Buraz, aj stani pored mene i šibamo se sa njim. Brate, nije! Nije ispod... Nije! Gdje je onda? Mora biti ispod stola, podigni ovo. Brate, nije! Nije ispod stola. Kako ovo moguće, brate, onda? Nije u kovčegu, nije ispod stola. Ključ, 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 ključ. Brate, nije od ovog. Zaprašću se na ovaj kartinu. Sićo, trik, podupiš naše imena.
Ne tu šta se ključa? Nemoj mi, jebate. Evo na zemlji, evo na zemlji ključ. Pa nisam, ni gde ćemo da ovde se zavlači. Koji pet je ovo? Moramo spravući. Sićo! Trik! Ja sam desno, a? Ti iz desno, ja. Ali ja nije da se razdvajamo, brate. Znam, moram ti dat GoPro, brate. Moramo se razdvajamo, brate. E, uspeo sam da uđem. Uspeo sam da uđem, brate. Triki, vidimo se na drugom kraju. Ovaj tunel nema kraja. Pa ne mogu da prođem. A? Jesi uspeo? Ne mogu da prođem kroz ovu krivinu. Evo, našao sam poruku, brate. E, našao sam ključ. Ja sam našao poruku. E, našao sam ključ. Ja sam našao poruku. Šta? Šta piše? Šta ti radiš, Bog? Čekaj, pokušam da se proguram. Ne mogu da dođem dolje, debel sam, brate. Jedan se provlačim. Pa ja sam krab za ove kutije. Evo buraz, otvaram da im šta piše. Nema potrebe više da se glumi. Nađemo se u šumi. Jebo. Jel si ti rekao šumi? Jel se sećaš koju si šumu spominjao malo pre? Malo pre. Au, brate. Da, ako deponiš šumo, brate. Jebate. Moram... Gde si, buraz? Ovo sam našao. E, mutna mi je. Ovo sam našao. Očite mi da jako sam zadihao u kutiji. Ovo sam našao. Da se skontam da je sve mutno. A kako ćeš ime da ovo obriš? Čekaj, prvom prstom. Evo, bolje. Šta je ovo, Sić? Ključ, a kao krkoču. Evo ti mapa, brate. E, ajde, veš dok mi ovo... Fuj, vidi, ovo trago od krvi, brate. Ovde možda bude nešto. Krkoču. Ej! Gle, brate, gle. Znaš šta nas sad čeka u šumi? Svi karakondžu ili na jedan komado? Nema potrebe više da se glumi, nađemo se u šumi.